Da znate da budete upućeni, ne bih da vam priča sad nešto novo. Toliko od mene. Skans, imaš li ti nešto da kažeš? Ne, ne, ne. Deva li? Skans, imaš li ti nešto da kažeš? Ne, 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 nemam šta da ga ispravimo. Sve, a? Bitno da nam je penzioner tu, a? Ne, bitno. Ajmo, Boris, pokušaj se.